Nikola, dobar dan. Dobro. Nikola, dobar dan. Čujemo se, ali tako? Prekida čika nešto, baš prekida. Ajde, vidimo sad. Nikola, dobar dan. Dobar dan. Nekako smo priželjkivali da izdenadite Hajduk Veljko u Negotinu. Međutim, nije se dogodilo. Da, nije, iznenađenje se nije dogodilo iz dva razloga. Prvi razlog, mi smo u Negotin smo otišli dosta oslabljeni. Igrali smo bez kapitena Petkovića, bez Ivkovića i bez Brankovića. To su tri igrača koji su veoma bitni za našu ekipu. To je jedan razlog. Drugi razlog, cele utakmice smo bili bez energije, bez volje, bez želje. Verovatno smo se dosta ispraznili, ne verovatno, nego jesmo, ispraznili smo se puno i emotivno i fizički. Svakako, prošlo kola protiv ekipe Rajko Mitić, igrali smo 40 minuta sa igračem manje, tako da su se momci dosta iscrpeli i fizički, a sigurno i u psihičkom smislu, tako da sve su to neke okolnosti koje su doprinele da mi juče ne dobijemo utakmicu, pri čemu moram da napomenem da ekipa Hajduk Veljka nije bila bolja na terenu od nas, bili smo na egalu, eto, iskoristili su dva naša nesmotrena faula blizu 16-terca, iz ta dva prekida su oni nama dali dva gola, pri čemu smo imali dve nespretne intervencije od strane naših igrača, ali eto, ne mogu da zamerim momcima, to su otprilike desetak momaka koji evo celu polusezonu nose, tako da moramo da nastavimo da radimo i da se nadamo boljim partijama u budućnosti. A zašto, Nikola, 10 igrača? Ne, bili smo mi 15 igrača, nego mislim, kad kažem 10 igrača, mislim da desetak igrača su otprilike tu na svakoj utakmici koji nose taj teret. S obzirom na to da momci rade, imaju privatnih obaveza, a ovo je amaterski fudbal, tako da ne mogu da očekujem ja od svih njih da uvek budu prisutni na svakoj utakmici, na svakom treningu. Tako da kažem, njih desetak su otprilike najredovniji i otprilike ti koji nose, da kažem, celu ovu polusezonu. Dobro, idemo dalje. Biće sledeća utakmica već prilika da se popravite. Tako je, sledeća utakmica. Dolazi nam ekipa Slatine. Ekipa Slatine prilično kvalitetna. Dobar tim. Moramo najozbiljnije da ih shvatimo, jer bez obzira ko je protivnik, ukoliko se utakmica uđe slabo, bez želje i bez volje za pobedom, bit će problema. Tako da moramo najozbiljnije da shvatimo ekipu Slatine. Mi smo kvalitetni tim od njih i ja sam siguran da će rezultat biti pozitiv. Ok, Nikola, hvala za uključenje.